Gospodine Petroviću, kaže se da krčak ide na vodu dok se ne razbije. Mi smo ga sami razbili na kraju. Baš tako, baš tako. Nismo imali nikakva rešenja u napadu. Kiksirali smo odbranu i dozvolili smo njihovim igračima za koje smo znali da će da rešavaju utakmicu. Dozvolili smo da je reše. Šutovima za tri poena Simić i Marko Ljubović, to su dva njihova igrača koji su jedina mogla da ubace. Oni su ubacili sve to vreme, imali smo loše rešenje u napadu. Dobili smo dve utakmice posle nekih preokreta, na kraju nam se to vratilo. Idemo dalje, druga je liga, treba nam jedna injekcija, treba nam, malo smo pali smo i nadam se da ćemo se vratiti dobrim radom pre svega. Idemo dalje, liga je duga, šta da radimo, težak poraz kod kuće, svaki poraz kuće je težak, ali idemo dalje. Dobro, vi ste imali samo jednog razigranog igrača, Stanisavljevića. Filipović je u 36. minutu postigao prvu trojku. Pa, kako se odvijala utakmica, mi smo izgubili odbranom. Kako se odvijala i ovih zadnjih njihovih 5-6 napada, gde su nam Simić i Ljubović postigli te poene, pa po skoku napadu mi smo izgubili odbranom. Generalno smo igrali napad teško, celo vreme smo igrali napad teško, ali mislim da smo generalno izgubili opet odbranu, bez obzira što je mali broj poena i što smo malo poena dali u drugom poluvremenu, mislim da smo izgubili ovdje odbranu.